li će uzeti domaće. Konkursi Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i ljesarstvo namenjeni lokalnim samoupravom odnošaše na odvodnjovanje i sanaciju mrežoh kanaloh, a tiž i na roboti na kanalizacijnih mrežoh, nahlašal pokrajinski sekretar za poljoprivredu Branislav Bogaroški. 590 miliona dinara je ona vrednost koju smo opredelili i koju želimo da udružimo sa lokalnim samoupravom. Mi finansiramo radove na uređenju kanalske mreže do 60% vrednosti i ostatak lokalna samouprava. Dakle, očekujemo ukupno preko milijardu dinara da će se uložiti u saniranje kanalske mreže u 2015. godini i konkurs za sufinansiranje izgradnje i rekonstrukcije vodnih objekata u javnoj svojini i objekata fekalne kanalizacije ukupno 343 miliona dinara. Konkursi za lokalni samoupravi rozpisani nješka, a otvoreni su po 15. i 25. april toho roku. Osem konkursi za registrovani poljoprivredni gazdovstva u vrednosti 985 milioni dinari može patric u novinog danas, u službenih novinoh Autonomnej pokrajini Vojvodini i na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu.